Zahvaljujem, predsednice. Ovim predlogom za izmenu Krivičnog zakonika ja tražim zapravo da se u Krivičnom zakoniku prepozna kao kažnjivo negiranje genocida i ratnih zločina od strane svih sudova koji se ovom tematikom i problematikom bave, i to naročito kada je reč o presudama koje se odnose na ratne zločine i genocid počinjen u naše ime. Naime, kada je prošle godine ova poslanička većina menjala Krivični zakonik i prvi put prepoznala, što je delovalo u tom trenutku kao nešto pozitivno, da će u buduće biti kažnjivo negiranje ratnih zločina i genocida, kažem, to je samo naizgled delovalo kao nešto obećavajuće. Međutim, kada bolje pogledate taj novi član zakona, vi vidite zapravo kompletno naličje zapravo ove vlasti, vi vidite kompletno licemerje ove vlasti, zato što je po ovom članu kažnjivo samo ono što se dešavalo u ime nekih drugih ili u odnosu na neke druge žrtve, a ne u odnosu na počinioce koji su to činili u naše ime ili šta više, u odnosu na naše žrtve. Dakle, po Krivičnom zakoniku Republike Srbije kažnjivo je negiranje genocida u Ruandi, ali nije kažnjivo negiranje genocida koje je počinjeno u naše ime. Ja sam ovde u nekoliko navrata optuživan od poslanika većine za genocidne namere kada sam tražila da se u zakonu prepozna ćiriličko-latiničko pismo. Znači, ćiriličko-latiničko pismo. Vi se frljate nečim što je toliko teška i ozbiljna stvar, kao što je genocid, a niste u stanju da se suočite sa njim i da prepoznate da genocid nije pitanje broja, da li je žrtava bilo 100 ili 100.000, nego je pitanje namere, da se neki narod istrebi, da nestane, i samom činjenicom, a mi o tome imamo snimke koji svedoče o tome u Haškom sudu, da su građani Srebrenice ili tamo koji su bili okupljeni odvajani na muške i ženske. Dakle, tu je ta genocidna namera u suštini. Ja vas molim da uzmete u obzir ovaj predlog, da otvorimo raspravu na ovu temu, da se suočimo sa prošlošću i sa zločinima i sa genocidom koje je počinjen u naše ime. Ne treba se toga stideti, treba imati hrabrost i suočiti se, kako ne bismo dočekali sutra da vojni ministar Vulin nam i Ratka Mladića dovede da predaje našim vojnim pitomcima na Vojnoj akademiji. Hvala. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6 poslanika, 7 poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen predlog.